Dobar dan, poštovani gledalci. Kriza u Ukrajini, osim što ima političke, ima i ekonomske posledice. Čuli smo, skočila je cena nafte, cena gasa u jednom trenutku je dosegla iznos čak 10 puta veći nego što ga Srbija trenutno plaća. I tu, naravno, nije kraj, postoje sad već i dalje neke lančane reakcije, ali o svemu tome, o tome kako Srbija treba i može da reaguje i kakve su i ekonomske i političke posledice, za jutarnji program govore gospodin Vladimir Đukanović sa liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. I Goran Radosavljević sa liste Ajmo ljudi. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Vi ste predali listu pre dva dana. Gradska je potvrđena, ova republička, samo da preciziramo. Tako je, još uvijek očekujemo ovim 48 sati. Da, to je večeras ističe rok taj. Tako. Ja samo dugujem još jedno objašnjenje našim gledalcima. Dakle, najpre smo za ovo gostovanje od opozicionih partija pozvali listu Ujedinjeni za pobjedu Srbije, ali su oni juče obavestili da neće moći da gostuju u ovo, da neće učestvati u ovoj današnjoj debati. Tako da, gospodine Radosavljeviću, ja samo vama da zahvalim što ste vi u ovom kraćem roku se organizovali, jer obično dva dana ranije zovemo goste. Samo bih vas ja zamolio da budemo iskreni. Nije da oni neće moći, nego oni ne žele da dođu, zato što oni glume žrtve, a ja to moram da kažem najiskrenije. Bez obzira što nisu ovde, ali zato što da god imamo priliku da budemo u debati, oni izbjegavaju da ću u debatu. Dobro, naše je da ih pozovemo kao novinari. Znači, radi se o listi koja je lista Dragana Đilasa. Znači, to je prosto... Gospod, ajde da sad mi nastavimo razgovor. Budemo krajnje iskreni o čemu se radi. Znači, hvala gospodinu Radosavljeviću za što želi da uđe u debatu i što želi da... Mi debatu nikad ne izbjegavamo, tako da... Ja mislim da je debata na javnom servisu svakako dobra prilika za sve partije, bilo opozicione, bilo vladajuće, da suoče stavove i teme svakako. Ajde, pitam vas odmah, gospodine Radosavljeviću, vi ste po obrazovanju ekonomije i ekonomija je nekako vaša primarna tema, ali ste i političar budući da vas vaša lista kandiduje za premijera, kako su najavili, ako na izborima osvojite glasova koliko je za to potrebno. I sad, pošto se bavite i ekonomijom i politikom, šta ste vi za ovih 12 dana koliko traje kriza u Ukrajini novo možda shvatili i o ekonomiji i o politici? Čemu nas je naučilo? Ja se dugo bavim ekonomijom i da bi novo shvatio. Ja sad samo mogu da potvrdim neke posledice koje znamo da ratna dešavanja, pogotovo na relaciji zapad-istok, mogu da donesu građanima u svim zemljama, a pre svega u Srbiji. Dakle, svaki rat sa sobom donosi određenu krizu, donosi rast cena energenata i hrane, što udara na najveći broj građana koji to koriste u svojoj potrošačkoj korpi. I naravno, posledice toga neće da se tako brzo završi. Kada se ratna dejstva budu završila, trpećemo sigurno posledice, takve ekonomske posledice, mnogo, mnogo duže. Naravno, bezbedonosni rizik koji trenutno imamo u Evropi će svakako da se prelije i na ostatak Evrope. Ako ni zbog čeg drugog, onda imamo ogromnu količinu naoružanja koje se sada tamo slilo. Nakon rata svedoci smo da se to dešavalo na prostorima bivše Jugoslavije. Ostaće velika količina oružja, to pogoduje razvoju različite vrste kriminala. Tako da i bezbednostno i ekonomski se nalazimo u jednom izazovnom periodu i siguran sam da ćemo posledice trpiti još neko vreme. Šta kažete vi, gospodine Đukanoviću? Šta da kažem? Pogledajte samo cene od jutros. Mislim da skoro gas ide na 4000 dolara. To je eksplozija, to je ludilo čisto. I to je neodrživo. To prosto izaziva... Mislim, ja ne volim da crno slutim, a to izaziva svetski sukob. To je prosto nemoguće da ostane ovako. Ja ne kažem najave Ruske federacije od jutros da će zavrnuti gas ka Evropi ukoliko je nemoguće da isporučuje naftu. I još su jednu najavu stavili, a to je da će zabraniti izvoz đubriva, što je tek katastrofa. Da ne govorim zbog hrane, zato što 30% svetskih potreba pšenice i svega su iz Ukrajine i iz Rusije. Znači, ljudi, shvatite, pšenica, nažalost, ili... Da, na berzi je porasla skoro 50%. To je sad moje pitanje. Pa ne, dolazimo u situaciju, će biti skuplje od zlata, mislim. Ljudi, shvatite, sve se promenilo. Mi moramo da shvatimo, geopolitička karta sveta se promenila. Više ništa nije isto. Nažalost, međunarodni principi više ne važe. Ono što sam ja učio na pravnom fakultetu u Beogradu, međunarodno javno pravo, to ne postoji više. Postoji pravo jačeg, otima ko kako šta stigne. I, nažalost, mi sad tu moramo kao ona mala trapčica koja se zove Srbija da vodimo računa da nas slonovi ne zgaze. Eto, moram da vas pitam baš, gospodine Đukanoviću, da ovih dana se govori, pre nego što nastavimo razgovor o ekonomiji, da prosto malo još te političke posledice proanaliziramo. Govorilo se mnogo... Pa zato i jeste, pa sad prosto da nekako ih malo razgraničimo ovde. Koliko je, kad govorimo o političkim posledicama, Srbija nije uvela sankcije Rusiji i tvrdnja države da neće to ni učiniti. Ali s druge strane imamo ono glasanje od prošle srede u Ujedinjenim nacijama u kojim je Srbija bila među onih 140 i nešto zemalja
koje su glasale da, koje su osudile, citiram, Rusku invaziju na Ukrajinu. Ajde, ljudima pojasnimo da ljudi shvate čemu se radi. Mi smo osudili narušavanje teritorijalnog integriteta jedne međunarodno priznate države koja je kao takva priznata u Ujedinjenim nacijama. Da nismo to uradili, izgubili bi našu poziciju oko Kosova i Metohije. Kako vi da branite vašu poziciju, da štitite vaš teritorijalni integritet ako ne priznate teritorijalni integritet neke druge države? Nismo naravno uveli sankcije Ruskoj federaciji i kao što vidite ovi licemiri iz Evropske unije sad, pa niko ne uvodi sad sankcije ni na gas, ni na naftu i kao što vidite i Olaf Scholz već sad kaže, pa znate, to bi ugrozilo bezbednost Evrope. A nas teraju da mi uvodimo sankcije Rusiji. Da pucamo sebi, pa naravno pogledajte sam svako malo, pa vrši neki pritisak. Mi da pucamo sebi u noge, a oni su mnogo pametni, pa će dostave Gazprom banku, pa će oni da trguju, jel tako, tu Swift radi, to je sve najnormalnije, oni će tu da trguju, ali mi bi trebalo otprilike da se samo ubijemo. Tako da, da ne kažem, evo jutros imamo izjavu austrijskog kancelara koji kaže da će Austrija ostati neutralna potpuno. Prema tome, zašto bi se samo nama branilo da budemo neutralni? Mi ne smemo da uvodimo sankcije Ruskoj federaciji zato što bi naša privreda potpuno otišla do vraga, kao što bi otišla privreda čitave Evrope do vraga, a mi sa druge strane moramo da vodimo računa, jer Evropska unija ima 70% naše trgovinske razmene sa Evropskom unijom i s jednima i s drugima moramo da sarađujemo i da sačuvamo našu glavu. To je prosto tako. Gospodine Radosavljeviću, kada je počela kriza u Ukrajini, taj bukvalno četvrtak, prvi dan, ovde sedao gospodin Tadić, nosilac vaše liste, i on je tad rekao da Srbija mora da ima izbalansiran stav, da treba da osudi narušavanje teritorijalnog integriteta Ukrajine, ali da opet vodi računa i o svojim interesima u kontekstu Rusije. Da li onda ovo što kaže gospodin Đukanović je prihvatljivo i za vas, bez obzira što ste opozicionalista? Mi smo od početka imali takav stav da moramo da osudimo narušavanje teritorijalnog integriteta jedne zemlje članice Ujedinjenih nacija, agresiju na tu zemlju. Međutim, pored toga što je gospodin Đukanović, ja bih još rekao, ja bih dodao da smo i mi svedoci sankcija iz 90. godina i na kraju se pokazalo da sankcije u stvari udaraju najviše na obične građanine. Da neće ništa promeniti. Nisu sankcije 90. godina srušili Milošević i srušili ga nešto potpuno drugo. Tako da, pored toga što treba da štitimo naše ekonomske interese, kao što i Evropa u ostalom sada radi. Ja ću podsjetiti, u 2014. godine Evropa nije, pored sankcije, nije uvela sankcije Gazpromu. Uvela je Gazprom njeftu, ne Gazprom. To je malo paradoksalno, ali prosto postoji neki ekonomski interes iznad toga i mislim da mi treba da štitimo svoje ekonomske interese u tom kontekstu. A možemo li mi da štitimo svoje i ekonomske i političke interese uopšte u ovakvim okolnostima, ako smo, evo, to je pomenuo i gospodin Đukanović sad, mala zemlja i ako smo zemlja koja teži ka članstvu u Evropskoj uniji, a postoje onda, evo, jasan stav zemalja članica Evropske unije? Ovdje se sada stvorila jedna slika da li ste za ili protiv, ali ako pogledamo širi kontekst, ekonomska kriza će se prevaliti na Srbiju bez obzira na sve. Znači, vi čak i da ne uvedete sankcije Rusije, imat ćete problema sa snabdevanjem gasa, imat ćete problema sa snabdevanjem nafte. Evo, problema sa snabdevanjem nafte već imamo u smislu da je cena nafte porasla, jer je otežana ulazak na tržište ruske nafte. A Rusija proizvodi preko 10% na dnevnom nivou nafte i to je dovelo do rasta cena 130 dolara. I vi ne možete sada da kažete, ne, mi stojimo sa strane i to nas ne dotiče. Naravno nas dotiče. Cena da nije zamrznuta bila bi vjerojatno preko 200 dinara. Slična situacija sa gasom. A vi podržavate ovo zamrzavanje cena? Mislim konkretno i na naftu, a kasnije ćemo i na neke druge. Znate kako, država je morala nekako da reaguje. Pošto nije reagovala ranije, kada su neke druge zemlje, bili nekih drugih mehanizama, robnih rezervi i tako dalje, poslednje situacije bila, poslednje mogućnost bila zamrzavanje cena. Ja samo mislim da je, i mi smatramo da je u narednom periodu potrebno država da produži ovo zamrzavanje cena, međutim da razmisli o preraspodeli tog tereta. Sad je teret u potpunosti na privredi. Znači 28. februara je produženo, sve cene su na onom iznosu od 15. novembra. Ne samo na te cene, pričujemo i o cenima derivata, koje nekako možda i direktnije, jer ovdje imamo pet namirnica koje je zamrznuto, ali ljudi ne kupuju samo svinjsko i juneće meso, kupuju nešto drugo. Znači vi biste prošli ne samo brašno, šećer, meso, to što ste rekli. Cena hrane se jeste prelila i mi imamo iz nekog razloga najveći rast cena hrane u prethodnoj godini u Evropi, 14,5% pre neki dan zvaničnim podacima Eurostata. Međutim, imamo sad cene derivata koje će indirektno pretiti da ugroze sve ostalo. Cene transporta, imamo sada počinje poljoprivredna sezona. Mislim da država treba da se odrekne dela akciza, pošto je sada stvarno kriza koja je nesvakidašnja, i da u narednom periodu i deo tereta podnese ona. Hoće li država da podnese deo tereta ili evo država da se odrekne akciza? Država već podnosi deo tereta, i to ogroman deo tereta. O svemu naravno može da se razgovara, da vidimo kako ćemo i šta uraditi, ali znate da nismo se domaćinski ponašali, to je da napunimo rezerve do vrha. Pitanje šta bi bilo. Znači, mi moramo da shvatimo da nećemo imati nikakvih problema niti bilo kakvih nestašica zato što smo napunili rezerve do vrha. I domaćinski smo se ponašali. Smejali su nas kad smo rekli da, ne znam, kupujemo pasulj, grašak. Ljudi moji, a šta bismo da to nismo uradili? Znači,
vrlo je važno da neko može da vam garantuje stabilnost i da imate odgovorne ljude koji vode ovu državu. E sad, u senci sve... A ne rekao ste mi za ove akcize? Pa o tome će svakako Ministarstvo financija razmišljati i donositi odluke. Evo biste vi podržali, ali ne znam, pitate mene koji nisam prvo ekonomski stručnjak i nisam neko koji je Ministarstvo financija, drugo ovde se stvari menjaju na dnevnom nivou. E vi shvatate šta se desi, vi shvatate da cena gasa u jednom danu sa 3000, ne znam, 200 dolara ode na 4000 dolara. Pa ko može to da podnesi i da predvidi šta će sutra da se dogodi? Onog momenta kada je Dmitri Medvedev pre nekoliko dana napisao Nemcima, nećete Severni tok 2. Pa kaže, dobro, cena gasa će vam biti 2000 dolara, dobrodošli u novi svet. E vidite, sad je već na 4000 dolara otišla. Pa na taj novi svet koji je nastao, u sekundi se nešto promeni, tako da vi morate da reagujete bukvalno na dnevnom nivou da bi spašavali sobstvenu ekonomiju. A kako Srbija u tom novom svetu? Ali ono što je bitno, što građani moraju da znaju, znači neće biti nestašica, ničega, znači svega imamo i čak možemo i da izvozimo neke stvari, što je veoma važno. Tako da je to bitno da ljudi znaju da imaju odgovorne ljude koji misle zaista na državu i koji su to pravovremeno reagovali. A je li važno reći građanima sad da ima, da ne brinu da neće biti nestašica, da bismo izbegli, bile su one gužve benzinskim pumpama, čak su neki ljudi... A to je neko namerno prozvuklo. I čak su, recimo, i u supermarketima su ljudi kupovali i više nego što im je potrebno brašno, šećer ili ulja. Koliko je sad tu važno uveriti ljude da ne treba paničiti i da treba da se ponašaju smireno? Ako mi dozvolite to, izvinite, gospodine Radosavljeviću, radi se ovde što vi nekada imate sa strane neki uticaj da neko namerno će da vam izazove haos u zemlji. I onda napravi se, naravno, odu kod jednog pumpađija, vide šta je taj teo... Mislite na cenu goriva? Pa upravo to. I onda, naravno, se pravi cirkus u državi, ono se namerno se izaziva haos preko određenih medija, društvenih mreža se to pumpa, vrlo ciljeno, zato što se unosi nestabilnost, odnosno destabilizacija države. Nema potrebe svega, ima, obezbedili smo se još ono što moramo da kažemo. Mi danas, kao Srbija, plaćamo cenu gasa sa 200, koliko, 70 i nešto. 270 i nešto. To je garantovano do maja. Pa do maja, ali ćemo, mi pravit ćemo sigurno, znači, aranžman. I ono što je vrlo važno, Ruska federacija nije nas stavila na spisak neprijateljskih zemalja. Juče je ogroman broj zemalja stavila na tu listu, između ostalog i Crnu Goru i Makedoniju i tako dalje. Nas nije i mi imamo šansu da s njima napravimo još jedan povoljen aranžman, ali morate voditi računa koliko je sad trenutno cena gasa, pa će verovatno se tu nešto usklađivati oko toga. Znači, apsolutno je bitno ne dizati paniku. Ja sam tog jutra bio na medijima i govorio da nafte ima, pošto je prosto to moj sektor ekspertize. Međutim, paniku sa svoje strane, govoreći stalno o problemima, diže i vlast. Znači, prosto treba jedna i druga strana, svi da budu realni i da kažu da, situacija jeste kritična trenutno, mi imamo takve rezerve kakve imamo, možda su one mogle da budu bolje. Ja mogu da kritikujem da su rezerve nafti i gasa mogle da budu bolje u prethodnim godinama. Rezerve se prave u trenucima kada je cena niža, ne pred krizom, ali bolje imati bilo kakve rezerve. Mora da se razumemo, tek smo širili skladišta, to nam je ostalo što nam je ostalo. Znači, napunili smo ih do vrha koliko možemo. Da ne širimo tu temu, ja smatram da je moglo bolje. Ali, jako je bitno ne širiti paniku. Ono što je pitanje po meni i verovatno će biti svega, ja očekujem da ova kriza ne potraje dugo. Međutim, ono što je jako bitno, bitno po kojoj ceni. I tu država sa svoje strane treba da uradi sve što je u njenoj mogućnosti, da, kao što sam rekao, deo tereta podnese. Od nas očekuje prolećna setva, očekuje nas radovi od koji će zavisiti da li će imati hranu u drugoj polovini godine. Da molim Boga da rod bude što bolji. I uz to, naravno, i mislim da svakako država, što sam rekao, za smanjenje akciza, treba da razmisli koje su to dodatne mere koje treba da pomognu poljoprivredi, da li je to akcize, da li je to... A koje biste vi dodatne mere? Evo sad da vas pitam, pošto sam reveća kada se vajte ekonomično. Ali gotovo je to nemoguće reći, ali kažete, na dnevnom nivou se to menja. Razumem, rekoste da je na dnevnom uradili. Ja se slažem, u kratkom roku je jako teško dati se neke spektakularne mere, ali mislim da mi moramo tada da stavimo akcenat na poljoprivredu, to nam je, a poljoprivred i energetika. Energija i hrana učestvuju, kao što sam rekao, u budžetu građana Republike Srbije 40%. Kad te cene porastu, njima džaba inflacija bila 5, 6, 7, 8%, kada njima inflacija dvocifrena iz tih proizvoda. Znači, ja mislim da mi moramo maksimalno podržiti poljoprivredu, moramo da uradimo deo refakcije na dizel za poljoprivredu, da pomognemo poljoprivrednicima u narednom periodu. Moramo da pomognemo da se nabavi veštačko đubrivo i sve ono što je potrebno za sedstvo. Imamo u ovom trenutku da Rusija proizvodi verovatno najveći proizvodjač svetski veštačko đubriva. Najavili su će da zavrnu, da neće moći... Mi moramo to da obezbedimo pre nego što se desi. Znači, prosto, država mora da bude proaktivna i mislim da u toj situaciji, to je kratkoročno. Dugoročno,
investicija rast subvencije u poljoprivredi i drugačije ponašanje prema poljoprivredi, što nismo baš imali u toj meri u prethodnom periodu, bi dovelo do toga da Srbija možda bezbednije očekuje ovu krizu. Ali, da ponovim, ne smemo dizati paniku. To je najbitnije, jer panika dovodi do toga da ljudi reaguju iskreno. Ja se samo moram da reagujem. Nije tačno. Država je ogromno sredstvo uložila u poljoprivredu. Posebno onaj deo mehanizacije, obnove potpuno proizvodnje kod poljoprivrednika. Ono što je naš veliki problem bio to što nam je ostala jedna zaostavština sporazumu stabilizacije i pridruživanju, koji je nažalost potpisan kako je potpisan u vreme gospodina Đelića 2008. godine zbog izborne utakmice, jer mi smo tada pristali na takozvanu jednostranu primjenu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, gde smo omogućili da potpuno sve carine, odnosno bilo kakva zaštita našeg poljoprivrednika postoji, i totalno smo liberalizovali uvoz poljoprivrednih proizvoda iz inostranstva. Vi sad kad biste recimo rekli mi to više nećemo da primenjujemo, svako može da vas tuži, na arbitraži ćete izgubiti. I to je nešto što je katilo našeg poljoprivrednika zaista žestoko, ali mi se sad trudimo i koliko god možemo, pomažemo. Na kraju krajeva, poljoprivredna roba je berzanska roba. Znači, vi nemate pravo da se mešate u njenu cenu. Ali sada nam definitivno dolazi do pameti, a nažalost dugo godina nije nam dolazilo, koliko je važno baviti se poljoprivredno, da je hrana suvo zlato. Bukvalno suvo zlato. Već smo videli to u COVID-u, a tek danas ćemo videti kad imamo ovakve probleme, zato što imamo bukvalno svetski sukob. I ljudi moraju shvatiti, ovo nije sukob Rusija-Ukrajina, ovo je sukob Rusija-NATO. Znači, mi zbog toga danas imamo veliki problema i naravno ćemo pomagati. Ja nemam nikakve dileme da će država morati da se opredeli da pomogne poljoprivrednice, posebno oko nabavke đubriva, posebno oko lakše nabavke goriva. Što se tiče mehanizacije, zaista smo sve obezbedili. Samo da ćemo, gospodine Radosaviće, posebno oko sporazuma o stabilizaciji ste to htjeli. Koliko se vlast trudila sa poljoprivredom, pokazuje smanjenje subvencije sa 12.000 na 4.000. I to nije tačno. I to nije tačno. Ne, nije tačno. Morat ću to da govorim. Ne, objasnit ću. Ajde, odgovorite u jednoj reči. Što tiče SSP-a, postoje prelaz, nije da smo, mi smo liberalizovali u jednom određenom periodu za industrijske proizvode, za poljoprivredne proizvode, postoje jako dug prelazni period, za neke proizvode postoje još uvek. Možda otvorite SSP da pogledate za koje proizvode postoje prelazni period u poljoprivredi. Što se tiče takozvanih subvencija u periodu, njihove vlasti, to je bila tajkunska mera. Zato što su uglavnom tajkuni dolazili do subvencija na način kako su to davali, a mali poljoprivrednik nije mogao da dobije apsolutno ništa. Mi smo to potpuno promenili, način subvencionisanja, otprilike kako Mađarska to ima, na neki način. Nismo još do kraja to uspjeli, da bi negde i oni koji otvaraju zadruge i oni koji prave određena poljoprivredna udruženja mogli da dobiju na kvalitetan način subvenciju, a ne da samo tajkun u jednom momentu dobija subvenciju i da uopšte ne obrađuje poljoprivredno zemljište. Razumela. Ajde, dam samo 30 sekundi Goranu Radosavljeviću. Oni danas najčešće protestuju kad imate protest zbog cene, ali ne može država se mešati u cenu poljoprivrednog proizvoda. Znači, moramo to da shvatimo da je to berzanska roba. Dobro. U redu, mislim, pomažemo koliko god možemo, uvijek smo izlazili u susretom. Dobro, evo sad, pošto smo samo na kraju, moram da vas pitam još nešto. Da li će gospodin Tadić da se kandiduje za predsjednika Republike? Rekao je da će doneti tu odluku ove nedelje. Šta vi kažete? Ja lično očekujem, ali to je pitanje za njega. On lično treba da odluči. Ja se nadam da hoće. A kada ćemo znati taj odgovor, budući za nedelju, sad za vikend, ističe rok za predaju lista? Kao što sam rekao, to je pitanje za njega. Ja očekujem da ćemo vrlo brzo imati odgovor na to pitanje. Vi ste u kampanji, nastavljate što se tiče parlamentarne liste? Naravno, mi smo u kampanji svakodnevno i očekujemo da se taj deo kampanje pojača sa njegove strane. Dobro, gospodine Đukanoviću, gde se vi vidite posle 3. aprila, posle izbora? Hoćete li možda u izvršnu vlast ili ostajete poslanik i advokat, budući da sad imate jednog novog klijenta? Pa, da, što se mene tiče, ja se opredelio u životu, budem advokat i volio bi da ostavim advokaturi. To je moja želja. Što se tiče politike, svakako beskreno volim svoju stranku i njoj ću pomagati uvek, kao i samo, naravno, Aleksandru Vučiću. A iskreno, mene ako pitate, lično ne vidim sebe u izvršnoj vlasti. Znači, to želim da budem advokat i to je. I ostajete advokat i imate kako veše... Da. Želim i time da se bavim. Ja se opredelio u životu da to bude. Je li posle izbora sledi ovo ročište u slučaju Hrkalović, je li tako? Mislim da bi trebalo pripremno da bude 7. aprila. Tako je. Inače, samo bih zamolio građane da budu dovoljno odgovorni. Izbori nisu igra, izbori nisu šala. Molim vas da izađete 3. aprila što masovnije i da glasite za ono ko možda vam obezbedi stabilnost, a to je Aleksandar Vučić i lista Zajedno možemo sve Aleksandar Vučić. Mi takođe pozivamo građane da izađu na izbore i da svojim izborom smene ovu vlast. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru.